čovjek na svetu, da li može, da li postoji građanin Srbije koji može to da poveri? Ovo je tako sramno, ovo je tako skandalozno, ovo je tako bezočno, da je teško naći reči u 20 do 3 ujutru, kada se saopštavaju konačni izborni rezultati na izborima u Srbiji, koji su po zakonu trebali da budu proglašeni u četvrtak do 20 časa. A zbog čega ste fizički napali članove Republičke izborne komisije? Niko nije napao fizički članove Republičke izborne komisije. Mogli ste vidjeti upravo suprotno da su članovi Republičke izborne komisije nasrnuli na nas iz Srpskog pokreta Dveri, koji smo samo rekli kako vas nije sramotno. Kako ćete da izađete na oči javnosti Srbije? Kako ćete da izađete na ulicu? Kako ćete da izađete pred narod? Kako ćete se suočite sa narodom i da objasnite da 4 dana niste mogli da izbrojite glasove i da ste sve to uradili po nalogu vladajućeg režima, da biste na kraju spustili našu koaliciju ispod cenzusa na jedan glas ispod cenzusa, na 4,9999. Čekajte, da li bilo ko može da poveruje da su to realni rezultati izbora? Da li bilo ko može da poveruje da nije istina ono što smo pričali 4 dana, da oni to spremaju, da upravo to spremaju? Zašto smo dežurali u RIK-u ovde? Zašto smo 4 dana po 24 sata ovde? Zato što smo vam rekli da će to da se desi, zato što znamo kako oni funkcionišu, zato što nam je ovo druga ili treća izborna krađa po redu kojom smo izloženi. A čekajte, gde je kraj? Šta mi treba da radimo? Da ćutimo, da trpimo, da nas kradu, da nas ponižavaju, da nas sve vređaju, da menjaju izbornu volju građana Srbije, da prave Skupštinu Srbije onako kako će da to propiše Srpska napredna stranka, da izbore u Republici Srbije odlučuje Srpska napredna stranka, a ne ono što su zaista glasovi građana Srbije. Dakle, verujte, ne samo ja, nego svi moji prijatelji i saradnici smo veoma uzbuđeni. Nije nam lako u ovom trenutku uopšte govorimo za medije, jer ovo prevazilazi granice normalnog funkcionisanja jedne države, društva, demokratije, političkog sistema, izbornog sistema, da na ovaj način neko gazi izbornu volju građana Srbije, da na ovaj način neko krade izbore, da nas na ovaj način sve ponižava. Čekajte, ako ste već krao, pa mogli ste da ukradete jedno 100 ili 500 glasova, da to liči na neku pismenu barem krađu. Ali ovo poniženje, da te neko spusti na jedan glas ispod cenzusa, da 4 dana to šteluje. I znate kako to šteluje? Tako što sve naše dobre rezultate poništava i anulira, kao da se nisu ni održali izbori na tim biračkim mestima, a naše loše rezultate proglašava za važeće, iako su nevažeći, i tako nas neprestano spušta ispod cenzusa i na kraju završnom operacijom izmišlja ponavljanje izbora na 13 biračkih mesta, gde je naš prosek glasova 6%. Samo dakle da nije došlo do ovog poništavanja 13 biračkih mesta na koje se ponovo izlazi u sredu 4. maja, mi bismo bili daleko preko izbornog cenzusa od 5%. Dakle, sve je učinjeno da se uradi ono što je neko zadao predsedniku Republičke izborne komisije Dejanu Đurđeviću, a to je da naša patriotska koalicija Dveri DSS mora biti ispod cenzusa. Mora iz dva razloga, ponavljam po ko zna koji put. Prvi je razlog što Srpska napredna stranka nije zadovoljna brojem svojim mandata, što želi da spusti ispod cenzusa najmanje jednu opozicionu izbornu listu, da naše mandate prisvoji po Dontovom sistemu i poveća broj svojih narodnih poslanika u Skupštini Srbije. I drugo, da eliminiše svoju najvažniju opoziciju iz Skupštine Srbije, onoga koja je zaista prava, istinska, žestoka opozicija, koja se potpuno razlikuje po politici, po vrednostima, po stavovima, po programu. Dakle, ako ovo u direktnom prenosu ne mogu da vide svi građani Srbije šta je Srpska napredna stranka, šta je Republička izborna komisija, gde članovi Republičke izborne ćute čast izuzecima koji su podigli svoj glas sa određenih izbornih listi, ćute i gledaju izbornu krađu uživo. Gledaju jednog predsednika Republičke izborne komisije koji je zgazio svoje dostojanstvo i koji radi po direktivama političkog vrha, stranke čiji inače član. Dakle, ta vrsta bahatosti, osionosti, bezobrazluka, krađe, nezakonitosti, lopovluka, to zaista vrhuni u ovoj noći, sada već u 15 do 3 ujutru, daleko posle poslednjeg zakonskog roka da se čuju konačni rezultati izbora u Srbiji. Dakle, zaista, jednostavno, čovek ne može pristojno da reaguje na ovako nešto, a trudili smo se koliko god smo mogli da opet reagujemo pristojno i da kažemo samo sram vas bilo. Sram vas bilo i kako ćete pogledati narod u oči, kako ćete izaći na ulice,
Kako ćete suočiti sa narodom i sa svim onima kojima ste pokrali glas? Jer ako 5 dana svi izborni učesnici tvrde da smo preko cenzusa, ako svi istraživači javnog mijenja, odnosno izbornih rezultata, tvrde da smo preko cenzusa, ako, dakle, čak i Republička izborna komisija do ovog sekunda sve vreme tvrdi da smo preko cenzusa, a zapravo sebi kupuje vreme od 4 dana da bi mogla da našteluje rezultat koji je ispod cenzusa, onda je to zaista slika, ne znam kako da nazovem, jedne katastrofe u koju je zapao izborno-politički sistem u Srbiji. Ja očekujem, naravno, da će čitava demokratska javnost, da će svi ljudi koji drže do svog dostojanstva, do demokratije, do nekih principa, do slobode, do zaštite izborne volje građana Srbije, dići svoj glas protiv ovog bezakonja koje nije zabeleženo u novijoj političkoj istoriji Srbije.